Nalazimo se u Vajasovoj radionici Zorana Kuzmanovića Smederevskog jara, koji je dobio veliku čast, ali izuzetnu obavezu da restaurira čujno delo Ivana Meštrovića, Beogradski pobednik, koje je 1928. godine postavljeno na postament na Kalemegdanu na ušću Save u Dunav. Od pre nekoliko dana, tačnije od 50-ak dana, Beogradski pobednik je Smederevski, bit će tako do polovine februara. O tome na koji način će biti obnovljena rekonstrukcija i na koji način će Zoran Kuzmanović ovo legendarno delo, remek delo Ivana Meštrovića obnoviti, ali i kako će biti obnovljen postament na Kalemegdanu, govorili su predstavnici Beogradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture sa Kalemegdana i sam vajar Zoran Kuzmanović. Skulptura pobednika je stigla u radionicu. Mi smo u radionici imali, kako da kažem, prve analize i konsultacije. Detaljno smo pregledali tačno oštećenje i napravili smo plan šta treba tačno se radi. Znači, napravili smo jedan niz koraka koji će slediti u procesu restauracije. Prioritet u radu jeste upravo razlog zbog koga je spomenik morao da dođe u radionicu, a to je loše rešeno statičko rešenje još kad je spomenik bio postavljen i materijal koji je korišćen prilikom fiksiranja spomenika za postolje. Radi se o gvožđu koje je korodiralo vremenom, koje je veze popustila. I došlo je jednostavno do situacije da je spomenik bio statički veoma ugrožen i bio je, mogu slobodno kažem, pred opasnošću da u slučaju nekog jačeg vetra i padne. Mi smo napravili jedan preliminarni plan što se tiče tehničkog rešenja za ugradnju konstrukcije unutar spomenika. Imaćemo konsultacije u ponedeljak sa profesorima sa građevinskog fakulteta koji su uključeni u ovaj projekat i donećemo konačno rešenje što se tiče rešavanja statike, koja je u stvari najvažnija kao rešenje u restauraciji ovog spomenika. Naredni koraci su učvršćivanje rasklimanih delova, da tako kažem. Mač koji je u donjoj zoni popustio i nema kontakta sa plintom i orla koji je u labovoj vezi na šaci. Takođe, na spomeniku ima puno oštećenja u smislu rupa od metaka i gelera i olubljenja tamo gde metak nije mogao da prođe. Tako da prestoji ispravljanje forme, popunjavanja rupa. To se radi sa najsavremenijim načinima za zavarivanje. Koristimo elektrode koje na osnovu analize hemijskog sastava bronze pravimo i one će biti nekog, kako da kažem, najprikladnijeg načina u odnosu na te rezultate. I sa njima to radimo. Važno je da bude isti hemijski sastav ili odgovarajući iz razloga da bi patina koja na kraju ide, koja treba da služi da bi obezbedila zaštitu od da bi sprečila brzu oksidaciju i da bi napravila neku zaštitu da spomenik kroz malo duže vreme može da izgleda u dosta prirodnoj boji patine. Boja patine će biti veoma slična ovoj boji,
zato što poenta je, kako da kažem, da napravimo što manju razliku u tom prelazu kada priroda preuzima patiniranje. Mislim, ja imam dosta iskustva u restauraciji skulptura do sada. Ovo je specifičan posao, kao i svi drugi. Svaki posao ima neku, da kažem, svoju specifičnost. Ovaj spomenik je specifičan pre svega po ovim statičkim propustima koji su napravljeni prilikom i same montaže spomenika i upotreba loših materijala. To je najveća vrsta izazova, rešiti to na pravi način, da taj spomenik može, kad se bude vratio, da može da izdrži jak udare vetra i da može dugo da stoji do sledeće restauracije.